biti ovo bijelo. Ovo bijelo mora biti više nego ovo. Da, da bude kruskalo. Da. To sad sve već isto. Ovo je već testirano. To ovo je testirano. Da je to, da, 3-4 kalorija. Bez koga kola. I ovaj šunku nisam uračio. Ide na svinskoj mazi. Znači, vidiš. To mora ići. Vidiš to. Kutica ugrijana. Vidio. Znači, ma nema priče. Nema priče. Ja ću sad čuti svog brata, on je mjerodavan. Zato što on ono... Ni na guzca neće on... Svašta. Neće svašta. Neće svašta jesti. Razumiješ? Da neće ostaviti. Pa to je istina, da. Nemaš njemu nekakvi čorbi izveze od neki dan. Razumiješ? Mora biti ono. Da, ko čač je ogori makune i onaj grazi da neku glupu. Reku, neću ti ja to jest. Ovo sad je točno da će zaspirati. Točno zaspirati. Ujjel, ovo je brutalno. Masterchef, je to ukusno? Sad će, brat, evo, da ne bilo svak svog polja vranjanca. Svak svog polja vranjanca, ja se... Sad će brat reći. Svaka čast. Ajde, ajde. Sad samo... Evo, ovo su bracini. Zovu se tako zvani grič. Y la gracia de un piropo retrechero.